Drugi protest, Srbija protiv nasilja. Aleksandre, vaše očekivanja pred današnji protest? Ja očekujem da će biti još više nego prošli put. Očekujem da će pritisak biti adekvatan i da će se ostvariti ne samo ovi ciljevi koje je deo opozicije postavio, nego da ćemo završiti već jednom sa ovim zlom. Pominjete ciljeve opozicije, ne može da se razgovara o institucijama, očigledno da mora da se razgovara na gazeli. To su bile reči vaše kolege narodnog poslanika Aleksandra Jerko, Aleksandra Ivanovića Ćute. Kako ih vi tumačite i zbog čega je takva situacija? Pa vidimo da država je praktično u kolapsu, da institucije ne postoje, da imamo dakle, na svakom koraku obstrukciju institucija od strane korumpirane vlasti, a videli ste čak i kada smo probali da dostavimo spisak od 86 poslanika da bi se sazvala sednica Skupštine Srbije, da predsednik Skupštine Vladimir Orlić nije hteo da je primi, zapravo pravi se blesavi, onda smo mu pribili na vrate, kao što radi izvršitelj nama. Tako da to vam sve jasno govori o nivou manipulacije i zapravo do kog smo dna došli sa funkcionisanjem institucije. Znači, kad je takvu svinjariju u stanju da uradi predsednik Skupštine Srbije, onda mislim da toliko nisko padne, onda o čemu dalje pričamo. Kako komentarišete da posle prvog protesta u emisiji Ćirilica Aleksandar Vučić se nije na neki način potrudio da ipak razmatra vaše zahteve? Kaže, on pokuša sad nađe izlaznu strategiju, da minimizira štetu, tako da to je negde i očekivano od čoveka koji se bavi ne politikom, nego zapravo marketingom i biznisom. Pomenuli smo Aleksandra Vučića, najava za 26. maj, veliki nacionalni miting od strane Srpske napredne stranke. Kako ga vi gledate? To će uraditi ako je blesan, to je početak njegovog ne pada, nego sunovrata. Se to samo čoveku teško moći može da napravi. Ili da li mu je možda teško palo što je na prošlom protestu bilo preko 50.000 ljudi? To svakako, mislim, to je, on sad želi da pokaže kako iza njega stoji više ljudi, zapravo on ne shvata da ovo nije politički skup, ovde ima gomila političara koji pokušavaju da profitiraju na nesreći naroda, to nije sporno, ali ovde nisu ljudi koji podržavaju stranke, nego koji se bune protiv ovoga što je dok je Srbija dovedena, tako da nemojte da mešamo babe i žabe, to nema veze jedno s drugim, ovo je narod, a ne politika, tako da, evo ja ću vam kažem, ja ovde nisam u svojstvu narodnog poslanika, sam u svojstvu građanina. Aleksandre, govorili smo u dva navrata i na prošlom protestu i u jednom posebnom intervjuu o bezbednosti građana. Da li su, evo danas, građani iz Srbije bezbedni? Posle ove dve tragedije koje su se odigrale. Kažem, ja sam, čak mislim u vašoj emisiji rekao, Aleksandar Vučić je za ovih 12 godina posijao puno mina. Mi imamo danas Srbiju koja je zapravo minsko polje. Ovo što se desilo i u Mladenovcu i ovo što se desilo i u školi je zapravo bilo trigerovanje nagaznih mina koje je bukvalno jedna pčela koja je pala njih aktivirala. Dakle, to je kap u čaši vodi koja se prelila. Tako da Srbija i dalje minsko polje i pitanje kad će negde sledeće dopali. To, nadam se, neće biti na deci, to nadam se neće biti tragično, ali takođe to ne možemo da isključimo. Dakle, kad imate ovakvu atmosferu koja je zapravo pasivno ratno stanje ili, rekao bih, prikriveno ratno stanje, vi tu imate prirodnu žrtvu. Aleksandre, kratka poruka. Pa evo, pitali su me zbog čega sam na prošlom mitingu stajao blizu Marinike. Dakle, moram da vam kažem, ja ovde nisam došao zbog političara, ja sam ovde nisam došao kao političar, ja sam ovde došao kao otac jedne devojčice koja ima 15 godina, kao građanin Srbije, tako da molim eto i vaše gledoce da mene pogotovo da mene povezuju sa bilo kakvom politikom na ovakvom mestu, a naročito ne sa tom, da kažem, praktično identičnom pričom kao što i Vučić. Bez malo. Tako da, dakle, ako me pitate koji je bio broj 2 kada bi ja pravio listu za hapšenje, na toj listi bi bio Dragan Đilas. Dakle, ako je Vučić 1, Dragan Đilas je 2, a mogu da se rotiraju, potpuno je sve jedno. Aleksandre, hvala vam puno. Hvala vam. Imali smo priliku da razgovaramo sa narodnim poslanikom Aleksandrom Jerkovićem.
Još jednom iskoristit ću priliku da vas pozovem da zapratite kanal Media Group 011, podelite video snimak na društvenim mrežama, podelite ga sa prijateljima.